Dragi moji, gledate još jednu epizodu Spark Talksa. Kako je to početi u građevinskoj industriji, pokrenuti svoj startup, napraviti jedan veliki uspjeh, nakon toga bankrotirati, pa postati ekosistem facilitator i konzultant u području customer developmenta? To će nam sve ispričati moj današnji sugovornik koji nam se danas pridružio ovdje iz susjedne nam Srbije, točnije Beograda. Luka, dobro nam došao. Bolje vas našao. Luka, evo za početak, oni koji te ne znaju, možeš li se predstaviti onako par rečenica i reći nam tko je u biti Luka? U par rečenica to bi značilo da ja sam Luka i radim u startupima ili sa startupima od neke 2014. godine. Imam 31 godinu, tako da to je dobar deo mog radnog veka. Uglavnom se bavim mušterijama, to jest pomažem startupima da pronađu svoje prve mušterije, da validiraju svoju ideju i da shvate šta je, gde je i gde problem postoji koji oni mogu da reše, unovče i sl. U redu. Ovako, ti si trenutno na poziciji ekosistem facilitatora za jedan projekat iz Švicarske, Swiss Entrepreneurship Program. I možeš li nam reći što tvoj posao podrazumijeva? Znači, čim se točno baviš i znam da radiš na području i Srbije i Bosne i Hercegovine, pa hajde nam povuci onako jednu paralelu. Kakav je ekosistem u Srbiji i Bosni i Hercegovini i koje su nam sličnosti i različitosti? Ajmo, prvo pitanje, šta znači taj fancy naziv ekosistem facilitator? U principu, ako bi to preveli na korporativni jezik, ja sam account manager. Ja radim s organizacijama kao što je Spark, koje pomažu preduzetništvo, koje pomažu startupe, koje rade s njima i pomažem njima da oni razviju svoje programe. Mi imamo listu od stotinak i nešto stranih eksperata koje možemo dovedemo, koji vama, u ovom slučaju Sparku, mogu da pomognu da razviju svoje programe. Moj zadatak je da budem ta spona između vas i tih stručnjaka, da sve to organizujem, tako da account management bi bio prevod na korporativni jezik šta je to što ja radim. Srbija, Bosna i Hercegovina, razlike. Pa kad smo pričali pre par dana, ja ti rekao da je sličnost i jedina sličnost je jezik. Sve ostalo su razlike. Jer mislim da se, ja se ovim aktivno bavim 3 godine i u 3 godine je Srbija dosta napredovala. I pre 3 godine kad sam počeo, sličnosti su bile veoma, veoma velike. Veoma slični problemi, startupi na veoma sličnom nivou, preduzetništvo na veoma sličnom nivou. Da su se neko te 3 godine desile i Srbija je na sreću ili nesreću otišla u jednom pravcu, Bosna je otišla u drugom pravcu. I u Srbiji se dosta razvio korporativni sektor i deo korporativnih inovacija koje organizacijama kao što su Spark ili u Srbiji Startit, ICT Hub, Nova Iskra, ima ih više, daje dovoljno novca da one mogu da rade više stvari, brže stvari, da mogu da ulažu i da riskiraju više nego što mogu te iste organizacije u Bosni i Hercegovini. Mislim da je to najveća razlika, jer i dalje ovdje organizacije u BiH dosta zavise od donatora, a ko manje razume preduzetništvo od donatora. Da. Evo, posao SVCP-a je ujedno i da dovodi mentore, strane mentore koji svojim znanjem su tu da naprijede i naš poduzetničku infrastrukturu i pomognu startupima. Reci mi, na kojem smo onako nekom levelu kada je u pitanju iskorištavanje tuđih savjeta? Da li smo dosegli tu neku razinu da zbilja koristimo ono što nam se pruža i da smo uvidjeli jednu veliku važnost u mentorstvu? A i odgovorit ću ti drugačije, tako što je činjenica da ljudi uče najviše onda kad moraju. Sve organizacije, iskustvo je isto u Srbiji, Bosni, Hercegovini, Makedoniji, Albaniji, gde isto mi radimo, je da što je organizacija u finansijski težoj poziciji, ona više uči. Jer vi morate se snađete, vi morate, ako znate da imate još budžeta za 6 mjeseci ili 3 mjeseca, vi pokušavate sve moguće i slušate sve moguće ljude i testirate da biste preživjeli. Od toga zavisi koliko ljudi prihvataju, razumeju mentore koje mi dovodimo. Radimo i sa startupima i sa organizacijama
I različito je. Oni koji stvarno imaju problem koji ih boli trenutno i koji žele da reše, primaju znanje veoma dobro. I upijaju ga, koriste ga, menjaju ga, jer vi nikad ne uzmete znanje zdravo za gotovo. Vas mentor može samo da usmeri, onda vi vidite da li je to stvarno tako. Najčešće nije 100% na kako je mentor rekao. I prosto se pokazalo da oni koji imaju problem i koji su svesni da imaju problem, najbolje uče. Znam da to sad zvuči veoma opšte i da sam rekao sve i ništa, ali mogu da dam primjer da startupi koji su upravo izašli na novo tržište, recimo otvorili su tržište Nemačke i ne ide im, ili im ne ide dobro koliko su oni planirali, oni sada ulažu sve što mogu da poprave to. I oni nas mnogo više slušaju nego oni koji, pa razmišljam da za 3 mjeseca, 6 mjeseci možda izađem na tržište Nemačke. Meni nije hitno, sve će biti ok. Planovi su mi dobri, ali planovi su uvek dobri, a realnost je uvek druga stvar. Da, dok mi planiramo, jel, život prolazi. Život se desi, da. Naravno. Evo, Luka, počeo si u građevinskoj industriji, došao si do pozicije do koje si došao sada. Čemu to možeš zahvaliti? Da li je to bila upornost, učenje, trud, volja? Što je to što te je dovelo do tvog velikog napretka karijernoga? Sad ću biti malo filozofski ovdje, nastrojen. Naravno, da. Naravno. Kao prvo, mislim da je bitna sreća, jer bez njene kockice se prosto ne slože. I bez nje mislim da ne bih bio ovdje. Činjenica je da kad god sam video neku šansu koja mislim, u tom momentu sam mislio da je dobra, da li je to ispalo kao dobar biznis, loš biznis ili ostalo, u tom momentu je ona meni izgledala kao dobra šansa, ja sam počeo time da se bavim. Ili sam počeo više o tome da čitam, ili sam počeo da slušam neke stvari ili da radim nešto drugačije. To me je dovelo do ovde. Nije da sam imao neki veliki plan gdje ja znam šta ću raditi za 3, 5, 7 godina, nego trenutno je ovo interesantno, time se bavim. Ispalo je da nije toliko interesantno, prešao sam u neku drugu, treću ili petu stvar. Ja mislim da je današnji svet jako bitan ili jako drugačiji, da mi moramo tako da se ponašamo, jer imamo milijardu šansi oko nas. Sve ono što nam je interesantno, mi treba s toga uhvatimo i držimo što više možemo i što duže to želimo. Čisto preporuka jeste da danas mi imamo mnogo više šansi nego što smo imali ranije. Imate Facebook, Instagram i ostale koji vama uzimaju pažnju, uzimaju vaše vreme i ostalo. Vi morate da odaberete šta je od svega toga, što je oko vas, što vam se sviđa i da se time bavite. Super, propali ste posle 2 mjeseca, 200 mjeseci ili 20 godina, ali bar znate zašto se onda time bavite. Da. Znači, jedan fokus. Jedan fokus i da budete iskreni sa sobom, često ljudi hoće, žele i misle da treba se bave nekim stvarima koje prosto nisu za njih. Imali smo celu tu maniju, mislim da je čak i ovdje u Sparku bio ekran ceo sa bitcoinima i ostalo. Da, u jednom momentu smo se svi time bavili, niko ih nije razumio i niko nije u stvari zanimalo, nego smo svi mislili da je to brz novac za 3 klika. Kada je cijela ta histerija spala, mi smo samo vratili u naš normalan život. Znači da smo htjeli da se bavimo nečim što mi nismo razumeli, nismo voleli i ni nas bilo briga. Dokle god radimo takve stvari, mi ne možemo naći put kakav nama odgovara. Da, slažem se. Luka, reci mi sad, što bi poručio Luki koji ima 20 godina? Da se možeš vratiti unazad, da li bi tvoj karijerni put sad išao drugačije ili bi ostao isti? Znači, što bi uradio? Ja sam veliki fan, u svoje slobodno vrijeme čitam dosta knjiga o alternativnoj istoriji. Šta bi bilo, kad bi bilo. I iskreno, čitati sve te knjige ne bi sebi ništa rekao. Zašto kao prvo, jako sam srećan svojim životom. Mislim da mi sve ide onako kako treba da ide. Desilo se milion problema u prošlosti, ali baš činjenica su u prošlosti. Su me doveli do ovdje gdje sam sada. Luki sa 20 godina ne bi ništa poručio. Neka preživlja kako je preživljao do sada, jer 11 godina kasnije postaje dovoljno uspešan da sebe smatra uspešnim. Tako da, iskreno, samo bi ga pustio da živi svoj život. Pošteno.
Evo Luka, znači od građevinske industrije, pokretanja startupa, bankrota, rada na milijunskom projektu, bilo je tu onako svega. Sigurno je bilo uspuna padova, teških dana, sretnih dana. Gdje si ti crpio motivaciju? Mislim, šta je to što te je guralo naprijed i nakon nekih bankrota i teških vremena? Držao sam jednu radionicu u Kragujevcu pred tipa godinu dana i pričao sam o sebi. Mi je bilo prvi put da imam celu radionicu gdje ja pričam o sebi. I baš pričam. Imao sam jednu kompaniju koja je propala, pa druga koja nije išla dobro, pa treća iz koje sam izašao, pa četvrta koja je propala. I javlja se neko u publici kao, izvini, samo pitanje, zašto ti nama pričaš ove stvari? Kako ti to možda staviš u svoj CV? Jer ti imaš iza sebe jednu ili jednu i po uspelu firmu i tri neuspele firme. I kao, zar to nije kontraproduktivno? Kako to uopšte možda stoji u CV-u? Nikad nisam razmišljao, čovjek mi je postavio pitanje, nikad nisam tako razmišljao. Sada ja razmišljam i rekao, da, jesu propale, ali ja mislim veoma, veoma iskreno da sam ja bio dobar u svakoj tih firmi. Da ono što sam ja radio i ono što sam ja trebao da radim, što je bio moj zadatak, sam odradio dobro, odradio profesionalno i dao sve od sebe. Zašto firma propadne, ima milion razloga, gomila tih nisu vezani za mene ili bilo koga. Zašto nam svašta u životu propada ili uspeva, često nije, ne često, nego uvek nije jedna stvar. Tako da moj stav je bio, i sad kada me ti pitaš opet isti odgovor, kad god šta god da sam radio, ja se tome posvetio i mislim da sam dao svoj maksimum. Da li je to i koliko je to uspelo ili neuspelo, jeste zavisilo od mojih grešaka, ali zavisilo i od mnogo drugih stvari koje se dešavale oko. I evo koliko danas ti mladi ljudi u biti hoće da razumiju da je normalno pričati o neuspjehu, da se iz neuspjeha treba učiti i da se neuspjeha ne trebamo bojati. Da, da i da. Ali ja bih samo tu podvukao jednu stvar da prvi ekspert koji nam je došao ili drugi, slagaćete, koji je bio, i mi smo baš pričali o tome, jedan od problema koji imamo i u Srbiji i u Bosni i Hercegovini jeste to što ljudi moraju da nauče da uspeju, tj. Da ne uspeju i da iz toga nauče da bi sljedeći put uspeli. I ima jedna svetska franšiza, zove se Fuck Up Nights, gdje ljudi pričaju o svojim neuspjesima i o tome šta su naučili. Smo pričali da li to treba se pokrene, ne treba se pokrene. Njegov odgovor je bio samo vodite računa, pošto čovjek živi u Bugarskoj, vodite računa da na Balkanu ne napravite neuspjeh seksi stvar. Neuspjeh je loš i neuspjeh ne treba da se slavi. Ono što se slavi na Fuck Up Nightsovima i slično je šta smo mi iz toga naučili i šta mi nećemo ponoviti. To ono kad pričamo da li treba da pričamo o neuspehu, da, treba da pričamo o neuspehu i treba da što pre, svi smo bili u vezama koje traju duže nego što bi trebalo da traju i sebi biste rekli, a treba si to da raskineš ili trebao je neko da te ostavi 3 mjeseca ranije, 6 mjeseci ranije, isto je vezano i za posao. Neke poslove smo trebali da ostavimo 6 mjeseci ranije, godinu dana ranije, ali nismo. To je velika stvar. Sljedeći put ako nam se to desi i mi istu grešku napravimo, mi ništa nismo naučili i mi nemamo prava da pričamo o tome kako eto ja nisam uspio, ali sam nastavio. Ne, ja nisam uspio i ništa nisam naučio. Poenta je ja nisam uspio, naučio sam, sljedeći put sam to bolje uradio. Ne znam da li sam ti odgovorio na pitanje. Fair enough. Da ponovim još jednom. Evo Luka, a reci mi da li više preferiraš knjigu ili film? Malo sam otišao i od jednog i od drugog. Knjige sad samo slušam, ne čitam ih više, nemam prosto strpljenja. Neko sam prešao najviše na podcaste, tako da gdje skupljam informacije, gdje se barem inicijalno edukujem, pa onda ako mi treba nešto dublje i detaljnije uzem neku knjigu, su podcasti. Da, imaš li neki podcast ili knjigu da preporučiš našim gledateljima? Pričamo o preduzetništvu ili pričamo uopšteno? Možemo i uopšteno, a možemo i o preduzetništvu. Izaberi po jednu za svaku temu. Za preduzetništvo i preporučujem nam veoma kontroverzni prijedlog. To je This Week in Startups by Jason Calacanis. Jason Calacanis je stari investitor. Napisao je knjigu The Angel. Investira u nekih 30-40 kompanija godišnje već neko vrijeme.
Čovek je veoma, veoma Silicon Valley tip i razume samo startupe koji su Silicon Valley, ali meni znači ta knjiga, iako gomila stvari koje vam kaže i gomila sagovornika koji ima, možda ja ne mogu da se povežem s njima, ali meni znači da ja razumem šta se to dešava u startup svetu, jer šta god pričali, Silicon Valley je centar startup sveta. Šta se dešava, koji su trendovi, kako ljudi razmišljaju, koje su promene koje se desile, jer sve te promene koje se dešavaju dođu pre ili kasnije do nas. Tako da, This Week in Startups već ima 900 i nešto epizoda, 10 godina postoji, topla preporuka, baš i jednostavna stvar. Za, ako vas iole zanima istorija, mene zanima, postoji jedan podcast, zove se Revolutions, koji pokriva najbitnije i najveće revolucije koje se desile u svetu, znači od Britanske do Haitija, do Meksika, do Francuske, sada upravo radi Rusku, to je Sovjetsku revoluciju. I čisto da pogled na to zašto ljudi žele nešto da promene, kako to pokušavaju da promene i šta je uspelo i šta nije uspelo. Meni sa sociološke strane pomaže da čisto uklopim sve to kako se ljudi ponašaju, zašto se ponašaju i zašto često pravimo iste greške. Luka, hvala na preporuku. Hvala. Ja ću se potruditi da pročitam i odslušam to sve, nadam se i naši gledatelji. I sada kako već bližimo se kraju naše emisije, uvijek tradicionalno završavamo jednom finom porukom za one koji nas gledaju. Pa evo i ti imaš tu čast da u par rečenica poručiš nešto našim gledateljima i onako možda im i čak i daš vjetar u leđa. Mislim da je to mnogo nezahvalno raditi, ali ono što bih ja mogao da poručim jeste da ne troše vreme misleći da nešto žele ili treba da urade, već da probaju to da urade odmah sada. Najveći deo stvari, vi sve možete dokaže da to želite ili ne želite, u samo nedelju dana aktivnosti, od dijete počeši do toga, do treninga, do startupa ili kompanije koju želimo da pokrenemo, nama nedelju dana aktivnog bavljenja jednim ili drugim možda pokaže ovo mi se stvarno sviđa i motiviše me, super, smršao sam 500 grama, sad me još više motiviše da vežbam, ili za svo ovo vežbanje ja sam smršao samo 500 grama i neću više da vežbam, ne zanima me. Tako da, moj savjet je posvetite nedelju ili dve dana da istestirate šta god da želite u svom životu i onda odlučite da li time stvarno želite da se bavite ili ne želite. Evo, Luka, hvala ti. Nema na čemu, hvala tebi. Dragi moji, ne čekajte, krenite odmah i sada. To vam je poručio moj današnji sugovornik Luka Prišunjak, koji nam je došao iz dalekog Beograda. Za više ovakvog sadržaja zapratite naš YouTube kanal, lajkajte nas i šerajte nas i vidimo se za dva tjedna. Ćao!